Specijalno znači ovde jarana, vajna noćke za društvo, za glavu razdra, za šefu i zahida, za sve noćeviće i društvo, za bajku Nihu, Semira i Hasu, za firmu Nersal, za društvo i ostale goste. Kaži mala koju ćemo veće i da vola, i da vola, od žene u neće, od žene u neće. Kaži mala, kaži mala koju ćemo veće, koju ćemo veće. I da vahide, i da vahide, od žene u neće, od žene u neće. Za braću Šepku i Zahida, za prijatelje Bajku Nihu, Semira Hasu, za firmu Nersal i ostale goste.